Ćao, dragi prijatelji, kako ste? Da li ste dobro? Nismo se dugo videli. Evo ga još jedan video. U videu ćemo pričati o aritmiji srca, o srčanim problemima u anksioznosti, o strahu da vam nestane srce, o strahu i gubljenju daha u trenutku u kome srce preskoči. I vidjet ćemo šta to sve izaziva upravo ove stvari u anksioznosti. Hajde da vidimo mi to od početka, znači kako negde nastaju aritmije, kako nastaju preskoci, šta su preskoci u anksioznosti i kako se toga rešiti, kako tome stati na kraj. Ajmo ovako, sve krene, sećam se dok sam ja imao te preskoke, aritmije, vodio sam svoj dnevnik gde sam svaki put zapisivao šta se dešava u trenutku mog paničnog napada ili u trenutku kada mi preskače srce. Uvek sam negde pisao i beležio otprilike svaki taj trenutak šta se tu dešava, šta se tu zbiva. Negde sam pokušavao da ispratim taj proces da bi ga shvatio, da bi video kako šta tu nastaje i upravo evo ga sada objašnjenje. Sve krene tako što se, na primer, pojavi jedna misao. Ta jedna misao može da počne jutro. Znači, kako se probudite? Probudite se i to je ona jedna sekunda, milisekunda kada sami sebe proverite da li ste dobro. Ta jedna milisekunda je jedna misao. Ta jedna milisekunda je jedna misao. I onda, kada imamo jednu misao da li sam dobro, da li mi je srce dobro, da li će da mi bude danas aritmije, da li ću danas da imam preskoke srca, ta jedna misao je dovoljna da probudi više misli, tačnije ta misao privuče ostale slične misli. Koje su to ostale slične misli? Kako kreće dan, kako se dan razvija, pošto smo mi već pomislili s tom jednom mišlju, pomislili smo da li mi srce preskače, samo sam ga oslušnuo na stotinku. Da li mi srce preskače? I onda krenem da razmišljam, a pa malo kao da me steže, malo kao u grudima me steže. Aha, to je druga misa, treća misa. Malo sam uhvatio vazduha, malo mi fali vazduha. Nešto sam napet. Nešto se ne osjećam baš kao da će da mi dođe opet ono stanje. Garant će da dođe. Pa kako pomislite da će da dođe? Eto njega, eto stiže to stanje i šta se dešava? Tada imate, znači od te jedne misli koju ste vi pomislili da proverite sebe, ta jedna misao je zapravo probudila gomilu misli koje počinju da stvaraju tone misli. Svaka ta misao privlači još misli na sličnu temu. I onda to izgleda ovako, izgleda da bukvalno posle mnogo mišljenja i mnogo dubljenja u to počinjete da se plašite smrti, počinjete da se plašite jao samo, počinjete da osluškujete, vidite na vestima, ovaj umro, počinjete samo takve stvari da čujete, počinjete samo takve, takvo vam je okruženje, jer vi imate takve misli. A kada vi imate takve misli, onda zapravo se dešava da samo to i vidite, jer ste u tom stanju, u toj realnosti živite trenutno. I iz te realnosti, kada gledate, možete videti samo takve stvari. To su oni primeri, kada pomislite da ste trudni, onda bukvalno sviđate samo trudnice na ulici. Kada pomislite da imate sidu, onda vidite samo one znakove stop, HIV i tako te stvari. Kada pomislite da trebate da smršate, onda samo viđete zgodne ljude ili debele ljude. Znači, to je taj način privlačenja onoga šta mi trenutno živimo. I onda kako to ide? Iz te jedne misli dolazi do gomile misli,
koje privlače slično i počinje da se razvija emocija. Dakle, emociju razvija gomila misli. Kada probudimo emociju, a emociju budimo tako što privučemo jednom mišlju puno misli i onda počinje da se pali emotivno stanje. U ovom slučaju emotivno stanje je strah. Kada nam se probudi osjećanje, to jest emocija, kada se probudi taj osjećaj straha, taj osjećaj straha nas jednostavno tera na radnju. Šta bi ta radnja bila? Taj osjećaj straha i preplavljenosti nas tera na radnju. Radnja bi bila merenje pritiska, proveravanje pulsa, osluškivanje, pipanje, iščitavanje, znači tera vas na radnju. Vi nešto počinjete da radite da biste se spasili. Što ta radnja, budi još više straha. I kada na sve to dođe ta radnja koja je počela da se aktivira, radnja stvara rezultat. Rezultat toga svega jeste da vi imate uverenje, vi stvarate uverenje da sa vama nešto nije u redu, da sa vama, da je vama srce loše, da je vama, da ste vi sigurno bolesni, a to lekari ne mogu da otkriju. Na taj način stvarate sebi uverenje koje ukorenjujete i to uverenje vas drži tako u tom krugu i jednostavno nikako da poverujete sebi da je vaše srce u redu. I onda kažete da, ok, ali kada dođe taj osjećaj, meni nije dobro, naravno da nije, sećam se kako je to, sećam se trenutka kada sam pisao, evo sada sam pomislio, tako sam pisao u tom dnevniku, evo sada sam pomislio, kako mi srce dugo nije preskakalo. Sada sam pomislio kako mi srce dugo nije preskakalo. I dok sam to pisao, meni srce preskoči. I ja se uplašim, rekao, da li je moguće da je sad počelo preskače? Ajde, znaš što sam sad ja utripovo. I kako sam ja to pisao, kako se osjećam, meni opet preskoči. I opet, i ja počnem da se... Usro sam se, znači, i počnem da se osluškujem, čak i da vidim, pa to je ona radnja, tera me na radnju, znači, i jednostavno počinjem da se opipavam i počinjem da ulazim u stanje straha, gde još više počinje da mi skače adrenalin, i u svemu tome ja počinjem da kontam da ću da imam panični napad, i naravno, eto ga, kuc kuc, ko je? Panični napad, ajde otvaraj mi mozak malo da te prodrmam. I onda dođe on i prodrma me i ja naravno uhitnu odmah, oni tamo, pa da, ajde više znaju me, ajde idi molim te, ajde idi popij nešto za smirenje, malo se opusti. Jesi pušio? Jesam. Jesi malo nešto kafe popio? Rekao jesam. E pa to ti to, ništa, odem ja kući i tako jednostavno svaki put. Nekako, nikako da poverujem da je moje srce u redu. Dakle, jedna misao kojom proveravate svoje stanje, ta misao budi još misli na istu temu. Te misli bude emociju. Te emocije, odnosno osjećanja, bude neku radnju. Znači morate nešto da počnete da radite kad imate emociju. I ta radnja zapravo daje rezultat. I onda kada sagledate, rezultat bi bio ja imam problem sa srcem. Taj rezultat je jedno uverenje u ovom slučaju. I onda dok imate to uverenje da ubeđeni ste da je nešto loše s vašim srcem, jednostavno onda iz dana u dan se vrtite u tome i nikako da izađete iz toga, nikako da... E sad šta se dešava u svemu tome? Zašto srce uopšte preskače?
Srce preskače kada se dostigne nivo napetosti koju sami sebi proizvedemo, stvori se jaka napetost unutar tela i stvori se u nadbubrežnim žlezdama štrckanje adrenalina. Krene adrenalin da se pušta kroz krvotok zato što ste u strahu. I taj strah koji se ne izbacuje i ta napetost koja se ne izbacuje mora na neki način da se pokaže kroz telo, a pokazuje se upravo na taj način tako što kroz krvotok dok prolazi adrenalin jednostavno pravi smetnje. Što ne znači da je vaše srce loše, da su vaši organi loši, jednostavno to je adrenalin. Kako sam ja to rešavao? Nije lako to uraditi u tom trenutku, to svi ćete se složiti, jer u tom trenutku je, ne želite da skočite, da ubrzate svoje srce, ne želite da uradite tri skleka da ga ubrzate, jer mislite da ćete odmah umreti na mestu. Ali u tom trenutku mnogo puta sam na silu naterao sebe da izađem iz kuće i da počnem da trčim ili da radim vežbe. Radim toliko vežbi da crknem od umora ili trčim toliko brzo da se premorim od umora. Zašto je to dobro? Zato što fizičkom aktivnošću vi izbacujete adrenalin koji se kreće kroz krvotok i kada koristite trčanje, odnosno bežanje u prevodu, kada koristite mišiće, jednostavno mišići preuzimaju taj adrenalin iz krvotoka i ostaje vam krvotok čist. I jednostavno nema šanse da nastavi srce da vam preskače, da vam stvara aritmije, jer ste na neki način, odnosno na taj način ste izbacili sav taj adrenalin koji vam se nakupio. Jako je za ljude koji imaju poteškoća sa preskocima srca, a ima vas dosta vas mi piše, jednostavno negde je fizička kardio vežba jako važna. Ne vežba, uradim tri skleka i to je to, nego znojenje. Baš zato što će na taj način ta napetost koja se stvara u telu, na taj način će ta napetost se eliminisati tako što će se lučiti dobri hormoni u trenutku dok vi trenirate, luče se dobri hormoni i jednostavno razblažuju ovaj adrenalin koji se luči u nadbubrežnoj žlezdi. Znam da nije lako u tim trenucima da se vi trgnete uopšte, ali jednostavno jedini način da se sve to zaustavi jeste da stvarno počnete da brinete o sebi, da trenirate, da trošite tu energiju nakupljenu koja vam kao struja udara kroz telo. To je energija, bukvalno tako doživite, kao energija u nekom uređaju, u svemu postoji energija, tako i vi stvarate neku energiju, ali je vi akumulirate i ona ostaje u vama i postaje ustajala, postaje stara, postaje, ona hoće napolje, znači vi ste živo biće, krećite se, trenirajte, trčite i nećete imati problema sa srcem. Jako je važno fizička aktivnost gde ćete redovno, svakodnevno da se trošite. Svakodnevno. Puno ljudi ima ovaj problem i puno anksioznih ima zapravo samo taj problem. Negde ih udara na strah od smrti i jednostavno hvataju vazduh, guše se u tim trenucima i nikako da poveruju da je njihovo srce u redu. To je
sasvim normalno razmišljanje, znam kako je to, znam kako mi je bilo, ali isto tako sam vodio, kažem, taj dnevnik gde sam upisivao sve to i gde sam našao u stvari kako to funkcioniše. Kao što sam rekao, to funkcioniše od jedne prve misli. Čim uhvatite da ste sebe proverili da li ste vi dobro, očekujte, znači, ta briga o samom sebi iz pozicije straha vas dovodi do još straha. Jer jednostavno negde mozak nema aktivnost drugu, nema usmeren, nije usmeren ka nekom cilju, nije usmeren ka nečem što vas može naučite nešto. Toliko stvari ima u životu ka kojima možete da se okrenete, a da to niste vi, nego da je to nešto za vas. I tu je glavna stvar da se odrotirate od introspekcije i da krenete da posmatrate stvari spolja, da razvijate neke veštine, da idete na nešto, da trenirate nešto, da jednostavno da se prazni taj akumulirani naboj. Eto, pišite u komentarima svi vi koji imate problema sa srcem u anksioznosti, verujem da ćete čak jedni drugima možda biti podrška i videti da niste sami, zato komentarišite, pa možda i upoznate nekoga sa sličnim problemom. Svakako je mnogo lakše kada upoznate nekoga ko ima neki problem sličan vama, jer nekako onda imate taj osjećaj da niste jedini, da niste sami i odmah dobijate neki vid nade. I onda taj vid nade iskoristite, taj vid podrške, taj vid nade iskoristite da se trgnete i da počnete da trenirate svakodnevno. Svakodnevno. Svakodnevno to činite za sebe, praznite taj adrenalin, praznite tu energiju, jer to je samo to. Nije problem sa srcem. Eto, drugari, budite dobri, vidimo se ubrzo.